Ćao prijatelji, dobrodošli na LN kanalu. Danas ima veoma cool event, izašlo je Sobek. Nisam vam pokazao, dobio sam shield, znači ovo je treći ili četvrti community event. Mnogo je komplikovano, brate, ne znam ja više kako je to počelo, kako će to da završi, ali ja mislim da ovo, ne, ovo bi trebalo da bude treći community event, znači jedan shield. Onda imamo, to je taj novi shield, znači gear set komplet, Amit se ovaj zove, prvi community, ovo je treći community challenge, drugi community challenge bio Tump Protector i prvi Shield of Aru, znači ovo je sada treći community challenge i također smo dobili neke lukove, neke mačeve, znači komplet gear set i outfitove. Koliko znate, outfit si dobio, prvi je bio Dark Side of the Moon, mnogo moćan outfit. Drugi je bio Radiance of Anubis. Radiance of Anubis, da, i sad izlazi treći outfit, znači treba sad da ga dobimo kada uradimo Sobeka. I samo ovdje namestim headset i idemo začas na Atlas, idemo začas do Aleksandrije. Jel se tu negde nalazi nije Sekmen, nego Sobek u hard modu. Probat ćemo ga na hard, ja sam stavio na easy pošto sam malo farmao. I teo sam s vama da dobijemo taj treći outfit, Revenge of the Anubis, tako se zove, i to je sada komplet. Znate da sam vam pokazao Scepter, pokazao sam mač, znači Sword of the Duat, ne, nije to taj, to je ovaj, znači Sword of the Duat, to je isto iz trećeg community challenge-a. Dosta komplikovano su to napravili, prijatelji. Ne bih znao više korak po korak kako da vam objasnim šta tu treba tačno radite vi koji imate igru, ali ono, jednostavno pratite community challenge, ubite ove boseve, neću da kažem bogove, veći ću boseve i eto, malo traje dok ulazimo u glavnu igru pošto ipak smo bili u DLC-u i idemo direktno do Sobeka. Koliko vidite, ja ovdje ništa skoro nisam uradio pošto sam započeo novu igru plus. Ali okej, nema veze, imat ću dosta za animacije. Slon! Možemo njega posle da radimo. Ovako, hteo sam da idem prvo da upgradujem oružje. Znači, stigao sam na level 55, nisam vam pokazao to u klipu, u DLC-u. Znači, u tim klipovima. Okej, sad se fast traveluje. Mislim da neće da se fast traveluje. Ovaj luk kojeg smo dobili u DLC-u, znate da mi je trebao za njega level 55, on je on fire, ima 3 bleeding on hit, ne, 4 bleeding on hit štrafte. Ja mislim da je ovo najjačiji luk u igri, 1700 damage-a, 4 bleeding on hit i 3 precision i on fire je, znači ovo je milina od luka. I wow, znači Electro Fra, znate da nisam imao onda level, malo sam farmao, malo sam radio sporedne stvari, nisam radio sporedne misije, ali sam radio sporedne stvari kao ono, chestove i tako to na istražnoj lokaciji i stigao sam na max level. I to je taj look, znači veoma cool izgleda, on fire je, znači ovako koga zanima, ovako izgleda. Dosta dobro izgleda, puno detalja, ali okej, ne radi se o tome, hteo sam prvo da idem da ojačam oružje, pa onda da idemo da se borimo protiv Anubis, protiv Sobeka. Još nešto, planiram klipove da napravim od sada od 20 minuta, ne više od 30 minuta, nego od 20 minuta. Ja mislim da je to puno bolje tako, da ne budu toliko dugačke epizode, nego ono po 20 minuta, ja mislim da je to sasvim dovoljno. Tako ja možda ponekad mogu da vam izbacim po dve epizode, jedne igre, recimo u Far Cry 5, tražim, brate, gde mi je, gde mi je, Anvil, kako se zove, Nubu 1. Ok, kako god, kako se zove taj lik, zašto ga nema ovde, da li moguće? All icons mi je uključeno. Ok, kako god, ajde da ja ovdje ne dogovlač, idem to da uradim začet, idem da ojačam oružje i vidimo se za sekund. Blacksmith, tako se zove. Ok, sad mi je palo na pamet.
E ovako, ja sam našao blacksmitha, idem začin da upgradeam oružje i da, jeste pogledali klip što sam snimio na engleskom, šta kažete? A dobro, nije mi je prvi klip koji sam snimio na engleskom, ali eto, snimio sam klip na engleskom, jedna na farm spot, pa eto, pogledajte ako vas zanima. Ovako, ja ću da upgradeujem oružje, mogu to s vama da radim, što da ne, naravno, upgradeovat ću prvo... Sword of the Duat, 6000 dinara, mnogo skupo, ali ajde, nema veze. 750 damage-a, to je maksimalno. Ovo vam je najbolji mač u celoj igri. Znači, najbolji. I, teo sam da upgradeujem, naravno, ovaj look što imam, ovaj novi. Kako vidite, puno opreme imam. Inače, ne bi mi trebalo to sve, ali vole... Ko svira ovde? O bože. Ovako, da upgradeujem dok ja stignem tamo, kuku mene. Da upgradeujem Warrior Ball i da idemo... Ne taj, nego ovaj novi što smo dobili. Scales of Truth, ono brate, ne znam, dosta su glupi lukovi, ne koristim sve. A, gde mi je ovaj brate? Zašto ga nemam? A, on jeste level 55, okej, moja greška, on jeste level 55 i zato ni ne mogu da ga upgradeujem. Ovako, igrat ćemo na hard, probat ću ga jednom na hard, ja mislim da ću da ga uspem, a uspet ću ga sigurno, nego igrao sam na easy zato što sam farmao. Idemo sad da radimo sobeka, on je na hard modu i od njega bi trebali da dobijemo treći outfit. Znači, Revenge of the Anubis. Idem do tamo, vidimo se za sek. Ok, ipak se vraćam. Da upgradeujem još jedno oružje. I objasnit ću vam i zašto ću da ga upgradeujem. Upgradeovat ću jedan luk. A on je... On ima... Više štete pravi na daleko. Znači, taj perk ima, ne znam sad kako se zove na engleskom. Sad ću da vidimo baš. O, brate, dok stignem tamo, o, bože. Ovako, lukovi, evo, composite bow, on ima, ne to. Nego, e, ovo, ranged hit multiplier, morning sun. On pravi na daleko, kada ti stoješ malo dalje i pucaš u neprijatelja, pravi više štete. I to je dosta dobro, ima tri rate on fire štrafte, što ono, još brže pucaš s njim. I njega bih hteo da upgradeujem na max. I ja mislim da sam komplet, ja mislim da sam spreman za ovaj fight. Ovaj luk pravi 1078 štete, what the heck. Ok, cool, oprema nam je ovo. Znači, ovaj luk i Morning Sun, jao, dok stignem opet do tamo, hajmo ovako to da radimo. Ovako, Morning Sun. Desi. Ovaj luk dobijete kada kupite Season Pass, znači dobijete ovaj luk. I, ono, dosta dobar luk. I da, ovo će mi biti oprema. I idemo sad da se borimo. Shield? Je veoma moćan, ako sam iskren, veoma lepo izgleda. Ima tri vrste takih šildova. Ima crni, ima krvavi i ima eto taj crveni. Ja naravno sam ih pokupio sve, znači komplet tri gear setova što su bili iz tog community challenge-a. Ne znam da li to imaju u krekovanoj verziji. Ne bih rekao, ali nisam siguran. Ok, stigli smo kod sobeka. Sobek mi je naj... Ono, ne volim da se borim protiv njega, pošto, ne znam, ne volim ovaj setup ovde, močvara, voda i tako to. Da, što sam pametan, došao sam bez strele. A igram na hard, super, Languše, super. Super si, genijal si, brate, Einstein si, Einstein. Oj. Ostam ja pametan čovječ. Ništa, da pokupim strele i da se borimo s njim. Ovako. Koliko toliko imam. Igramo na hard. Ne
i nemam baš puno strele. Znači što dalje ideš, to više štete praviš svojim lukom. Znači bolje je da stojim više nazad, više iza da idem. Ovako da ga asesinetujemo, ali neću uspeti, ili hoću ipak zato što sam level 55 ili šta. Oni su 3 levela, da vidim, u brate koliko mi štete pravi. Oni su 3 levela iznad mene. Ako Sword of the Duat, daj ga. Lepu, lepu štetu pravi, brate. Ima head on hit. Možda bi trebao da uzem neki, jao kako me pogodiše, glupo. Možda sam trebao da uzem neki luk sa health on hit. Ne, ne, begajte ljudi, begajte! Okej, moram oprezno da igram. I da pokušam da Sobek ubije njegove ljude sa ovim njegovim forama. Hard mod znači dosta su teži sada, vidite da imaju 3 levela, 3 levela su višlje, višlje od mene i dosta su brži. Dosta te više, ono više puta te napadaju. Opasno brate, bez plana sam bio, priznajem brate, totalno sam bio bez plana. Možda ne bi trebalo da pričam toliko puno, a? Kažeš, aj aj. Ništa, round number 2. Gde si, evo ga. Totalno sam bio bez plana jer ono celu vreme sam se razmišljao da li da uzem neki luk što ima health on hit. Možda bi to i trebao, uzet ću luk koji ima health on hit. Jer ono kada mi skida health, da malo povratim health. Ovako uzet ću, ovaj, on ima health on hit. Izbacio sam warrior bow, imam sada dva light bowa, jedan za distancu, a drugi za health, za povraćanje healtha. Ne pravim mu baš puno štete. Da sam uzeo pogrešan luk. Da, uzeo sam pogrešan luk, ovo je Morning Sun. Vidite razlika. Koja je razlika, velika, velika razlika, begaj! Moraš ti mene da pogodiš. Ok, idemo. Assassination, da isključim jednog. Nije mi uspeo ovaj chain assassination shit. Ovako, ovi su na podu, da porotim treći health bar, da pokupim neke strele. Pogrešna strana. Nisam uspio da ga ubijem, ili? Fuck, pogrešna strana. Treba mi health. Ok, treći health bar smo povratili, to je dobro. Jebe ga, ovde nisam mogao ništa da radim, brate. Uzmem Morning Sun, da bi napravio range damage. Dobro. Pitam se kako izgleda outfit, nisam se spoilovao. Znam da se zove Revenge of Anubis, ali nisam se spoilovao kako izgleda. A, shit, neću uspeti assassination da uradim. Dobro, hoću to da uradim, brate, pametno. Čekam na Anubisov napad i onda ga ih mlatim. Na ovim, bre, Sobekov napad. E, sad mogu da mlatim. Oh, shit. Block, block, block. Nice. Gde udaraš? Ne
Moram opresno da igram, jer igramo ipak na hard, hoću da ga uspijem na hard. A i mnogo, mnogo štete prave, koliko vidite. Ovako, health-a imamo. A, čekaj, čekaj, nisam trebao sad. Ne znam da li ovaj planira nešto, pa da, naravno da ima da me obori. Jedan je gotov, blok. Nice. Samo ti ubi svoje ljude. To mi je dobro došlo, brat. Ovako, uzmemo Morning Sun. I let's do this! Nemoj te fore. Ok, Morning Sun stvarno radi svoj posao. Ovako, assassination, hajmo njega. Ne, nisam uspeo, shit. On je najjači. Ok, uspeo sam. Da ga over atakujem. Daj da pokupim strele za svaki slučaj. Ok, nisam smeo da ih pokupim. Bolje da blokam nego da pokupim strele. Bad guy, bad guy! Vidi koliko štete mi pravi lik. Daj mi health on hit strele. Ne, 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 ne! Sada gineš. Moram da povratim health na bzaka. Kako je lud, kako je lud, kako besi, brate. Jao, ako se sada zajebem, onda je gotovo. Ali okej, povratio sam dosta health-a, nice. To je to! Gotov je, brate. Više ništa ne može da me zaustavi. Ma sad možeš da radiš šta hoćeš, ti si gotov, ti si istorija. Ti si gotov! Da bi mogao da ga pogodim još? He! A, shit! Dobro, imao bih health-a, ne bi me ubio. Nemam strele! Shit, shit, shit! A imam velika usta, brate, imam, ja, brate, gotov si, gotov si, čekaj da pokupim strele. Okej, daj mi tvoje strele. Nadam se da ćete bajk da pokupi nekoliko strele. Ne, nije pokupio. Okej, treba mi strele. Pa, cool! Nismo ga još uspeli, ali uskoro. Samo da pokupim strele. Daj, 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 daj! Shit, shit! Brate, ne smijem da se zezam toliko s njim. Bad guy! Uhuu! Gotovo je! To je to! Ubili smo sobeka na hard. Na nightmare? Neka hvala. Ne, neću, ako se neko pita što ga ne probaš na nightmare. Jevo! Jackal's Gaze smo dobili! To, znate da ovaj luk bio u početku, u glavnoj igri, sa level 15 si dobio ovaj luk, ovaj najbolji luk, ne, nije više, brate, nije više najbolji luk, ali onda je bio najbolji luk. Oni su ga slučajno ubacili u tu sporednu misiju, znači ovaj luk, nisu trebali da ga ubace u tu sporednu misiju, znači zajbali su se, oni su to hteli da, eto, da ga ubace u treći community gear set. I izvadili su taj luk i eto, tek sad su ti ga opet dali. Puno ljudima je nestao taj luk, a nekim i nije nestao taj luk, zašto god, znači ono, baš čudna priča. I eto, dobili smo sada drugi put Jackal's Gaze. Meni je nestao do duše luk, ali eto, sad smo ga dobili. Eto da uporedimo, znači compare. Ali ne sa composite, brate, nego sa, dobro, ne vez, ajmo ovako. Level 55 Jackal's Gaze ima precision, ima bleeding on hit, ali ima health on hit. A ovaj brat ima on fire i 4 bleeding on hit i 3 precision, znači skoro su slični, znači skoro su slični, samo što ovaj ima health on hit, a ovaj ima fire. Znači ono, ne bih je znao ko je najbolji, ja mislim da su oba dobra, ali ono, ako bi trebali sad da se svađamo, ko je najbolji, ja bih rekao da je Electofra, pošto ima 4 bleeding on hit. Mada nema hit on health, ali ima 4 bleeding on hit, dok ova ima 3 bleeding on hit. I health on hit.
Pa ne znam, brate, možda i ovaj najbolji. Okej, okay, kako god, svi smo to hteli da gledamo, da vidimo kako izgleda outfit. Sad ću da vam pokažem. Ne znam ja kako izgleda. Gde je? Ili da sam ga propustio negde. A, evo ga, Revenge of Anubis. Znači, tri ovakih, ne znam zašto nisu stavili sva tri u jedan red, brate, nego, ono, ova je ovde, pa, ono, razumete, malo glupo, malo glupi je raspored. Znači, Revenge of Anubis ovako izgleda i krvav je. Evo malo u sunce. Znači, ono, dosta, dosta dobro izgleda ovaj outfit. Nice. Ovako, idemo ipak negde gde je malo svetlije, gde se lepše vidi, evo ovde, na primer. Pa, da vidimo, cool detalji, krvav je, pun krvi, ono, sada nije toliko posebno, ali onaj koji voli ovu igru, koji voli da ima sve outfitove, njemu je to zanimljivo. Kao meni, dižem ruku, kriv sam. Ovako, znači Revenge of the Anubis, šta kažete, pišite u komentarima kako vam se sviđa outfit, strela mi stoji u shield. Ovo je sada treći community challenge, ja mislim da će biti još više, mislim ono, nedavno izašla igra pre 6 meseci, ništa ne brinite, ako ste kupili igru i ako niste dobili sve te stvari, ništa ne brinite. Jer svake nedelje se to ponavlja i tako ćete i vi sve to da skupljate. Znači, baš imam komplet gear set, samo da stavim Jackal's Gaze i to je komplet treći gear set. Ovako, da vam pokažem u kompletu kako to izgleda. Evo, Jackal's Gaze da stavim, ok, ovaj mač sam stavio i da stavimo scepter što smo dobili. Samo malo, ovdje imam još više stvari nego tamo u lukovima. Da vidim gde je to. Evo ga. Znači, ovo vam je treći community gear set. Outfit, Jackal's Gaze, Sword of the Duat, The Second i naravno Shield Amit. Ovo vam je komplet treći community gear set. Dosta su to komplikovano napravili. Znači, ono, ko nije to skupio, a kupio igru, ništa ne brinite, sve ćete to dobiti, ali ono, sa vremenom. Svake nedelje će biti opet neki event i nadam se da će izbaciti još neke nove stvari. Pa i ono, brate, vidjet ćemo. Ok, prijatelji, to je bilo to, kao što sam rekao, teo bi od sada da budu klipovi po 20 minuta, pišite u komentarima vaše mišljenje, možda ću da napravim još jedan poslan klip o tome. Imali bi inače i da ubijemo Anubisa. Ali ništa od njega nećemo dobiti pametno, tako ne Anubisa nego Sekmet. Tako da ništa od nje nećemo dobiti i tako da ne bih ni rekao da ćemo to raditi. Ovako, ostavite like, pišite nešto lepo u komentarima, vidimo se i čao! I da, pišite u komentarima kako vam se sviđa engleski klip.